Za doručak imamo smrznute jagode sa I za ručak urnama. imamo ovo što mi je ostalo od večere. Slatki krompir, luk i začini, kao kaša. I tost, hleb i kiso kupus. Vidimo sneg se vidi. Išla bajsom, crkla sam skroz do gore, nisam stala, ali išla sam, ono ko ide, ono ovim tempom, samo što guraš, koje strmo, znači, a ne možeš, ono nijem dobro biciklu da možeš da staviš još manju brzinu. Da gađi, da budi policajac. Pa šta, nek se zanima, pa šta da mu radim? E, čao, deci. Kako ja to vidim? Idi, idi me. Skratila sam kosu, šta kažete? Malo kratko. Znači, rekli su i da mi se smučilo. Ona duža kosa, nije ni ovo malo kratko, ali... Ovo se vidite, ali dobro. Šta kažeš ti? A? Ili dobro? Zalazak imamo pastu bez glutena, znači ovo je ona